Evo ljudi, sta sam još uvijek na susput, još je bičica. Obe odseće, ne znam koje, sad ću da uvećam. Ne znam koje je to. Zaboravio sam da vam kažem, ne smete ni kopati, niti kositi ovo cveće što jeste. Evo na drveće se pojavilo neko cveće. A šta to cveta na ovom drveću, pišite u komentarima slobodno. Evo još ovakvih cvića. Na grančici. Evo i ovamo ima. Znači tu, tu i ko mene pozadi. Evo ima i ovde. Blizu smo. Izlaz iz beđinke, osa pečica. Valjda vidite ljubičice. Baš lepa priroda sad, kad bi bilo lepo vreme. To bi bilo super. Hop. I ovo gledajte, ako odemo na Leskovik, bit će i o tome. Ćao.